I pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli u moj novi klip, ja sam Stefan. I kao što vidite, nema onog majmuna Milana. Nema Milana, ja, znači nema Milana. Ajde, seri. Sada... Pa ne, smo se dogovorili da ti ne budeš u klipu. A to je tvoje preživljavanje. I kao što vidite ljudi moji, ovo je moje preživljavanje ljudi moji. I sad će samo da gledate mene, kako ja obijam ove krave. Kao što ajde, lomi, koske, lomi. Desi ti što, evo ga. Desi bre. Šta mi bagoš, ubio sam ga. Deko, fu, da jedi. Što mnog da pijem. Ništa. Sad idemo ljudi moji po drva. Znači idemo. Ajde bre vozi. Da jedi brzo. Eto. Ajde teraj. Koje drvo da pokupim sad? Da li ovo debelo ili ovo? Da li ovo debelo govno ili ovo? Ajde hoćemo da kopim. Ajde kopaj. Kopaj majmune, kopaj. Požuri. Speedcore. Požuri. Speedcore. Napravi nešto. Ajde kopaj ovo drvo. Dobro ovo drvo, a? Ma sve jedno možeš, svako, mislim bilo koje drvo možeš. Gdje su mi drva, aj? Pa dobija, tu su, pokupi ga, nisi ga pokupio, aj. Dođi bre. Pokupi ga bre. Došlo, 4. Tako da idemo tu. Što su crna? Ajde bre. A što su crna? Gdje je onaj? Kak tebr, da. Evo, dosta mi je dan. Napravi stikovi jedno. Napravi stikovi da te naučim. Dosta. Nemaš što drvo. Nimam. Nema. Šta imaš dovoljno za ovo. Imaš dovoljno za... Pusti me majmune, ja radim moj klip. Ovo je moj klip. Ajde kopaj majmune. Dobro, iskopao si. Meni se čini da nekako ova drva sporije idu. Tu. Na crna. Šta da napravim? Daske. Jevalete da... Ne mač. Nedrveni mač, ozma. Sekira. Koji si kreten? Ćuti bre majmune, ja radim koje ja ću. Nemaš. Imam stikovi. Fali ti drvo. Zašto se napravio, imaš drva, samo ga pretvori u daske. U daske? Daske. To je to, vidiš. U daske. Kakav si ti konj, pa napraviš... Čuti majmune. Gledaj šta napravio, ti bolje s ruku, brate. Beži tamo. Idi po kamen. Pusti me da radim ja moje preživljavanje, bre. Op, ode u vodu, nisam, oći. Izlazi napolje, bre. Izađi, to, ajde. Skači. Koji si? Izađi! De, ću se ukušim. Stani, ne skači. Ama ne skači. Evo, zašto sam. Plivaj. Aj. Gdje ćeš u vodu? Izađi, nisam pao, dobro. Gdje ćeš u vodu? Idi, malo vozi. Op, ja sam pravim, prvo sad nema i crafter. Daj to, fun. Pickaxe. Kopaj. Požuri. Ajde, kopaj. Ajde. Da, ostavite like na ovaj klipu. Ako bude na ovaj klip 15 lajkova. Snijem opet, bez ovog majmuna ovde pedara. Koliko imam? Koliko imam drveće, aj? Pa uđi u inventar. Koliko imam kamenja? Uđi u inventar. Dosta li go? Dosta. Dosta. Ajde, iskupasno. Tu ću se sakrijem posle. Dva je svoji kurza. Imam drva, a? Tako potrebujem u daske. Ne mogu, potrebujem su u daske. Potrebujem je. Ne mač, kramp. Kramp. Sad napravi mač. Sekira. Mač. Lopata. Lopata, jebala te, lopata. Da napravim još dva stikova. Dva... Četiri stikova. I ovo govno. Napravio se drveni. Šta je ovo? Ušao si u neki... Ne! Šta radiš? Izlazi napolje. Izađi napolje. Ovo, ko je raz? Brati mi je. To je to. Sad iskopio ovo govno. Devamo to ovamo. Ajmo da tražimo ovce. Dođi. Ajde. Samo tu da zapamtim ovo da dođem. Da se sakrijem. Od ovih creepera, od ovih govnarevi. Igraš na normal, brate. Ma čuti bre, majmune. Da bi igrao ko ja u moje preživljavanje. Ma šta već ti preživljavanje, bre, čuti. Preživljavanje, evo te preživljavanje. Ma dođi ovom. Eno govce. Gde? Ne, tu ne ovce. Moj, ne može da čučneš. Okreni se ovamo. A moj, šta će ti sad drva? A? Gde imam ona kobre? Da rekupam još. Dođi ti, moje drvari. Gle ga šta radi, jebote. Ajde bre, kopaj. Ovo, dođi, to. Ajmo ovce. Ajde bi ovce.
Evo ga, sad će, sad će gumi Tarzana. Ajde Tarzan, beži ti jebem ti lijanu. Skoči jebote šin. To je to, aj. Idemo. Ne! Beži, sad ću probati jedan challenge. Da skočim u vodu. A neće stigneš. Klikni dva puta. Šta sam gu... Eno selo! To! Jelo! Oj! Ajde, ajde! Plive, jelo, jelo! Hrana! Ajde, ajde! Plive, gde ste, pileđeri? Doj, vamo da kradem ja ovo govno. Dajte ovo... Tamo, i krevet imam! To, molite! Što tu, tu stanuji, tu pravi tvoj javaj. Ovdje će bude moje preživljavanje. Izađi iz vodu, bre! A, čučnuo sam. Ajmo, gde si moj baje, oj! Gde si, brate? Gde si, majune? Ajde, vidimo koji imate u kući. Koška! Gledi stronghold. Gde vrata, čuti stronghold. Vidio sam... To! Vidio sam u stronghold da ima jako puno stvari. Idi, nađi stronghold. Stani, nađi onu kuću gde... Gde velika? Ne, nego gde pravu mačevi i to, znaš. A, dobro, dobro, samo sekundu. Idem da proverim svaku kuću, da možda ima često ili nešto. Ovdje ima krevetić, to je to. Imamo gdje da spavamo ljudi, isteraću nekog... Nađi stronghold! Jebote stronghold, čuti! Ovo, nađi stronghold... Pusti me jebote stronghold! Viš da radim... Čurka! Pusti me da radim koje ja hoću, bre. Hoću da tražim... Evo ga stronghold! Stane, kakve su ove nove kuće? Ma gdje ste vrata, bre? Vrata, gdje ste? A, tu si. Ma beži, bebem ti! Sveće! Sveće! Jebo ti stronghold, jebo te stronghold. Izlazi napolje. Jel ima zapravo stronghold u ovom? Nema u ovom stronghold. Da kopam hranu malo da pravim lebac. Možda sam ga repili. Kako si bio? Bio sam. A ima si bio još neka kući? Ma nisi sve istražio. Čekaj, imam šta ima ovde. Eno tamo dole. Idem golem. To je bunar, to je. Idem golem da ga ubijem. Gle kakav si konj. Izađi. Plivaj. Kopaj. Gde ćemo ubiju ovaj skeleton? Ovaj. Koji skeleton? Idem golem. Da. Ako skočimo ovo. Neće. Kopaj, će izdržaš. Izlazi. To. Gde si majmune? Ajde vidimo. Ima jedan lifehack, udari ga i pop... Znam. Gde ste ga, šta gi ima? Aman, brati, straži kuće. Gle mačka. Maco! Nemoj da gubi. Gde ona kuće, evo? Eto kuće. Ima još kuće. Evo ga stronghold. Nije to stronghold. Čekaj, uđi ovdje. Izlazi napolje. Nijedan čas nisi naš. Evo je stronghold. Ovo je neka velika kuća, evo. Evo ga, samo što si rekao. Da, to nije... Šta ima? To, daj ovamo. Daj hlebovi. Spoji gi, glupane. Daj hlebovi, daj... To. Daj ovo, krompir. Vegi, jebote krompir. Znaš šta? Uzeo čest. Evo, uzmi žut krevet. Okej. Ovo će biti moja kuća. Ima li ono, ej? Da napišem Stefan ili ono to. Kako to da napravim? Ma, treba ti sign, onaj, znak kao. A man, ima još jedna kuća iza, majmune glupi. Ima? Ima, ne deri se, snimamo! Nema. A man, i malo. Ti si izabrao tu na kraj, brad. Nemam go nigde. A, ne. Ovo kuće nije moje. To nije tova kuća. Da radim neku dobru kuću. Ostavi ta... Ovca! Ostaći mi ovca, bre. Treba ti imaš krevet i koliko želiš. Ej, ajde ubijem jedan golema, da gubijem ili da ću... Ej, uzmi seno, treba će ti za hranu. Samo sekund. Gle ga, brate, kako uspiješ? I plive, roni. Izlazi, dobro. Da uzmemo ovo, a? Koje? Ovo. To je najbolje sa mač da vam iš. Za drveniću. Ne, pa uzmi bro, ovaj brže ide. Ja sam čuo da je, ja sam čuo da je baš brzo ono sa maču dalo mi što. Jel' s maču ili sa sekir? Da, ja mislim da je s maču. Znači, što ja uzimam kad ima tamo sađeno? Ne bre, to ti je onaj wheat blok, mislim onaj kao pšenica. Kokim? Bale. A, bale. Ok, idem da spavam. Idi, spavi. Da ga zazvonim. Da ga zazvonim. Ajde! Spavanje! Idemo, uđi. Imaš krevet, majmun, tu ne spava sigurno neko. Ne pada, ne spade. Uđi ovdje. Spava, ajde, spavaj. Spavaj bre, jebote led. Legni. I sim ide me jeba. Ajde, villageru. Još malo pa ćemo završiti klip. Izađi napolje.
Zombi! Dođi ovom odbijem tih. Stane, to mrš. Zombi ili mali skeleton? Mrš, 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 mrš. Ok, nije skeleton. Okay. Sada se cimo. Gazite ljudi! Ne lupaj u taj zvono jebota. Da između tražim još malo ovaj selo. Ja mislim da nema ništa pro to. Ajde ubijem neku kravu, gledan sam. Ama jer... nimaš fluid blok, dobro, možda se tako. E, da. Viš te blokom, mi stavi gore. Ode? Da. I sad pokupi sve. Sve, znači nemo koliko ćeš imati. 64, 3 steka. I sad ide vamo i napravi lebove. Gde? Ode? Imaš crafting table? Imam. E pa eto ti uzmi crafting. Ode kliknem. Koliko tvoje preživljavanje je zapravo lakše od mog. Ne, ne, vam... Traži leb, evo ga leb. 40... Koliko? 48 komada. 48, mogu više. Ne možeš. Moguš, mogu 70. 70. Viš da mogu više. Zapravo ne. Mogu. Možeš još 6 komada. Ka, a. 40, 51 imaš? Da. Brate, pa ti si pun hrane. Ovo buđevi krompir, jel da? Jeste. Buđevi krompir. Evo, dobri krompiri. Dobro. Tako da, ajmo idemo. Ajmo dobijem neku chicken. Chicken. Da, i ne pitajte me zašto Stefan ima moj skin u njegovom preživljavanju. Nemoj da upadneš u to. Dobijem onog, ono gumno. Iron golema? Da. Ma treba će ti, brate, što da gubiješ? Da gubi... A, dobro, ajde, neću gubiti. Šta je ovo? To nisi istražio. Izglazi me napolje, brati. Ali nema ništa tu. Ček, ček, trade. Sve mi daš? Trade. Ali treba ti emerald. Da. Emerald za hleb. Da, jedan emerald, šest hleba. Mršu kurac jeven te usta. Izglazi napolje. Šta ti, šta ti misliš? Nemoj, ko je ovdje? Nemoj da ga udariš, ima te jebe ona jednom gol. Gde je onoj? Sad ću ti, samo ću, sad ću da mu jebe matri. Mrš, u kuću. Gde si ti? Alo, majem. Izglazi napolje, izglazi. Roni, roni. Šta je ovo? Šta zašto ovdje ne meniko? Ne znam. Zaklade su i pillageri. Otvori vrata. Nisu tu vrata. Gde su, gde su vrata bre? Sa one strane, sa one strane. Gde su, aj vego, ovdje u sredinu mora da budu. Ne tu. A brate, eto tamo. Tamo, gde su bakle. Ovdje? Da. A vegi. Udarate ne, puko krip. Istarao me iz mozak jebem, pršio sam je. Bijem ti sve ti jebem. Ajde, kopaj drvo. Mama, ne, do, šta se gubi? Ulazim unutra. E, zatvori ga, zatvori ga. Klik, klik. Kako dobro, kao neka voda malečka za ovo. Izlazi bre odavde, bre, ajmo još da istražujemo. Jebe mi ti klipera, beži. Ne možda preskočiš. Gde si, majmune? Što meni si... Čekaj, on je kao pokvaran nešto. On se te pao. Jeli ti? Što meni si spasio? A? Alo? Ajde ga udari ako smo. Alo? Neću. Na koliki? Alo? Si su ti. Poljubi mi, a. Trči, trči. Jedno svinja. Ja, gladan sam. Jedi lebac. Jedi lebac, mralem. Jeli ti? Šta je bilo krava, a? Ne diraj krava. Mačka, gledaj. A ti majmune? Mačka, gle. A, da, mnogo lepo. Ne diraj majmune. Dođi vam. Dođi vam. U te pa mačka. Za koli? Dobio si mrežu. Kako si ti majmun? Gde je ona druga mačka? Ne tepaj mački, bre. Kaže, gde je ona druga mačka, ono krava? Gde imam to? Zašto tepaš životinje? A? Nemoj tigra, nemoj tigra! Begi tigriću. Ulazim unutra. Stajem ovde. Nema ništa, izlazi napolje. Gde si bre majmune? A! Majmune! Što si ga udario? Ne, pa ti si ga udario. Beži, beži! A, te sad jebo. Beži! Ili za mene? Ne znam. Gde da begam sad? Popni se na tri bloka. Gde? Nema ga. Eno ga ide, ide! Beži, beži! Gde da popnem, gde da popnem? Uzmi tri bloka. Ne tu! Beži! Ja! Gde je, za mene? Jeste. E, ne ga, ne ga. Dobijem tu usta mrtva. Pedru jedan. Dobro, tu. Spame. E, sad ga tu zezmi. Uzmi bilo koja drva. Begaj gore. Gde? Ede ga tamo, ede ga tamo. Gde? Ne znam, ede ga tamo s jedne strane. Popni se, ajde požuri. Čekaj, dolazi. Beži, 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 beži ovamo. Ja, bem gusta. Po, jedan, dva.
Još jedan, to je to. Još jedan meč, za kasuće. Ne, pa, ne možeš udare. Dobro, ajde, nema, uzmi mač. Mač! Ću ti da, sad ga udare, udare kako možeš. To. To, majstore. Bemi ti sisu, pičku. Koliga. Koliga. Sad ću da te zakolim. Mrši jebem. Ispoštio. Jebem ti sve ti je. Dobio si ružu. Oh my god. Koliko si dobio metala? 4 valja. 5. 5 komada. Jebem li ga u usta, da ga bem. I ti? Šta me gledaš? Sad nemamo ko da nas brani. Bem ga u usta da ga je. Sad te napravim sad. Napravi mač. I kramp. Kramp i mač, brati. Toliko ćeš imati, valjda. Kram i mač. Da. Nećeš. Hoću. Fali ti stik! Tišina, snimamo klip! Stik, gde mi je stik? Napravi stikovi i napravi mač. I to je to. Uzmite, fali ti hrana. Ali, brate, kako, znači ovo je bilo najjače do sad, brate. Uzmi da jedeš, bre. Stefan. Šta sam, gde sam ušao? Stefan i Jarin Golo. Izlazi napolje. Koliko snimamo? Ja bih rekao ovdje da završimo. Čekaš malo. Ne, pa to je to. Čekaš malo. Još neki 5 minuta. To. Ajmo sad još da vidimo koje ima. Sad imamo ovdje. Šta je ovo? A, ovo sam ja bio u košku. Da vam. Da li da preuzmemo sebe, da dobijemo ove villager ili ne? Ne, pa oni će ti se, svi trebati. A da, da mi napravi hranu i to. Treba će ti villageri. Dobro, ajmo da ne pravimo mi neku kuću. U ovom preživljavanju, tako da... A si nabrao tu nešto, daj mi, beži. Ima nešto unutra. Jeli? Izlazi vodu, bre. Izvini, brate. Izvini. Alo. Jeli, bre ti? No sam ja, brate, pažite. Zato ja plaćam, jeli? Ti ga ne plaća. Pitam te za to ti... Ti, bre. Pitam se za to ti ja plaćam! Gledam kada pričam. Sad ti ja plaćam. Dođem. Biraj maču, sad ću te zakoljim. Šta hoćeš? Biraj sa mač ili sa sekiru. Ne, zakopaj ga da bude kao neki rob. E da, sad ću te. Dobro, nema... Tebe zakopao, brat. Hajmo da vidim... Šta je ono gore? A dobro, majmo ne, se lazi dole. Se lazi dakle. Imaš... Odatle. Ajde vidimo, bre, gdje je ona pećina? Kako je crna pećina? Idi gore. Pazi, Clipper je za tebe, Clipper! Gde ti? Toku, gde je onaj? Šta je ovo? Gde se stavljeno u komno, a? Tu se sere. Čekaj, sad. Tu se sere, majmune. To je noša. Šta radiš? To je to. Roni, čekaj, da se malo kupam. Roni! Smrdiš, brate, šta je to? Ko? U životu, u pravom životu ili u Minecraft? Sad si jeban. Roni. Roni. Ukupao smo se malo, smrdim. Evo, uiii. E, da, ajde to da napravimo. To pravimo, završavamo klip, ajde. Ne, be, završavamo sad. Sad završavamo klip. Okej, ljudima. To je to. To je to od ovog klipa, hvala vam što ste gledali. Izlazi napolje. Hvala vam što ste gledali ovaj klip do kraja. Ako želite još da ja snimam ovo i odem Minecraft, ček samo da se zakopam kuću. Ako ćete još da snimam ovo i Minecraft, ako bude novi klip, koliko da bude lajkova, majmune? 15 komada. Ako bude 15 komada lajkova, kreće novo preživljavanje. Ovaj, ne kreće novo preživljavanje, nego... Ovo, sam bio? No, ja rekao čast. Ako ćete još, ostavite lajk, šerujte ga, subscriberte i mi se vidimo u sljedećem klipu. Vidimo se.